Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. A sada 4,5 muškarca. Dobro večer, dobrodošli. Još jednu epizodu od 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Divan uvod, momci, stvarno. Divan. Genijalno. Dođite opet sledećeg četvrtka, molim vas. Nemo da ne dođete, nemo ste cave. Ako padne vlast... Vlast je pala, ti ne pratiš. Vlada je pala, ima mesec dana. Dok mi ovo snimamo. Studenti su smenili vladu. Nego nemamo novu. Jer je... Pa da, pa šta će nam? Vlada je onako ništa ne radi. Ja sam za to da se ukine vlada Republike Srbije. Pa razmislite malo, koliko ima ministarstva? 17? Koliko hoćeš. Brdo ministara, državnih... 31 ministar, ovo je bio maksimum. Mi plaćamo tu bagru, oni ništa ne rade, sve odlučuje ovaj jedan čovjek. Da. Bolje njega da platimo više. A čemu i njega? Njemu treba više. A možda treba više. On ne traži više, čoveče. A da mu damo ipak, da mu bude lakše. A on stalno govori da je previše plaćen. Ja znam, ti si poznat kao poslodavac koji voli da da. I kad mu ne traži... Ja volim samo predsjedniku da da. Ja bih predsjedniku dao najveću platu. Ne, ja sam samo htio da te opomenem da verovatno neki tvoj zaposleni gleda ovu emisiju. I da će biti neprijatno. Da vodiš računa sa rasipanjem tih stavova. Da li nijedan njegov zaposleni ne radi kao predsjednik? Dobro, to je isto. To je, znaš. I to je isto. Ali u svakom slučaju nema potrebe njemu da dajemo još kada on ne traži. On je zadovoljan novčanim delom. On, ako sam dobro razumeo, njemu je žao što nema više dana u godini koje bi on mogao Srbiji da posveti. Da, tako je. Jer mene samo brine zašto plaćamo 2000 neradnika i džabalebaroša kad sve odlučuje ovaj jedan. Svaki dan ide i Bogu se moli i tako je rekao. I to ste. Ali treba da planiramo u budžetu nego ko će da mu bere narove. To je vrlo bitno. Ja i Lokici, dobro. Idemo sad, znaš kako... Lokici je u fazonu, daćemo mu šipak. Ne, baš Narić. Provaljen se. Renar. Jesi htio nešto da kažeš o toj... Ne želim više ništa da kažem. O pomegranati. Sve što sam imao da kažem... Jesi htio nešto o pomegranati da kažeš? Ne, o granati, da. To je neverovatno da ti svojih 15 sekundi govora iskoristiš odmah na početku i onda posle nema šta. Brate, miran je. Vidi, nešto, ne, dok me drži... Ne. Vidi, ja sam vrlo koncentrisan kad krene emisija, drži me koncentracije 15 minuta, kažem sve. Naravno. Sam smislio i ono... Kao kad si klinac pa ideš u noćni život, imaš soma dinđe i možeš popiješ 2 piva. To vreme. I ti dođeš i odmah naručiš 2 piva i ne razmišljaš posle do kraja večeri. I onda ostalih 40 minuta razmišljam da li je ovo san ili java i o čemu... Ostalih 40 minuta razmišljam ko su ovi ljudi. A tačno. Šta ću ja... Šta ja ovde radim? Zašto svetli ovi Najvažnije da mislite ono što govorite. A pošto predsjednik valjda uvek dobro misli da me vodaju ko mečku po vašaru. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Draganče, otkrivena je nevjerojatna misterija, dakle, taj zvučni top da ili ne, i imamo jednu teoriju koja bi mogla... Pa sad u masi ovih teorija o kretanju cik-cak, Adu, Miloradu ili čemu već, meni se nekako najrealnijom čini teorija o trljanju. Da. Koji izneo jedan... Čuvena trljanica. Da, trljanica, tako. Bitna stvar tu, zvuk koji se čuje. Dakle, više deluje na udaranje jakne o jaknu i veliki broj ljudi koji to radi u istom trenutku. Treća bitna stvar, vi nemate poziciju za taj zvučni top zbog konusa, odnosno ugla. Ma pusti me s konusom, zaboravite na konus. Konus, odnosno ugao. Ne, konus nije bitan. Ulaziš pod uglom, ali bitna stvar je trljanje. Oni smo trljali jakni i to je bilo ono. Ljudi su se toliko trljali jaknama dok su prolazili da se napravio zvuk aviona. Neverovatno da su svi šuškali. Ovo je dobije platu za ovo što priča. Pa, nadam se. Pa ja ne znam. Nije u redu.
Bilo bi Pokušajte jako to kod nezgodno kuće, da te neko tere da jedeš govno, a da te ne plati. Da, to je isto. Vidi, nezgodno je kad te plati. Pa ti mene nisi ni počeo još da plaćaš. Ali možda će, pa ne, probajte... Ja se osjećam s njim. Ja se suzdržavam da ti odgovorim da ne bude da ne poštujem stari... Joko, šta si ti, Jolko sam mu rekao. Jolko! Loko, šta si sve izgovorio, bolje strljao jaknu nego što si... Tako je. Da. Evo, mislim, pogledaj, da li je u pitanju prirodni materijal veštački, to sad baš ne mogu tačno, to treba da se utvrdi. Ovo je merino. Šta jače? Ja ne znam, ja nisam pravio šuškanje, ja sam imao neki duks, nisam imao ništa što bi šuškao. Ne, znaš što je zanimljivo? Zanimljivo je da od tih 12 sati koliko je sve trajalo su samo u tom momentu zašuškale jakne svuda i nikad više. I to kad ti ljudi nemir nije stajao. Znaš zašto? Zato što u tom trenutku nije vikalo pumpajte, nego šuškajte. Šuškajte, šuškajte. Šuškaj. I onda... Ko ne šuška taj čaci. Ko ne šuška taj čaci, tako je. Ko ne šuška taj čaci. A zar nije bilo šuška da ja volim duškast? Možda jeste, možda nije, moje srce tajno krije. Debilario. Bukvalno. Svakoga. Ja sam se nasmejao juče, prekjuče, ne znam kad je bilo to negde, onaj što ne ume da siđe s trećeg na drugi sprat, onaj, vi ga znate, Matt Damon, tako nešto se zove, ili tako? Matt Damon. Zašto je ovo Debilarijom? Ovo sve se dešava, je tako, u Briselu? Da. Tu je Ursula von der Leyen, kako se zove? Svi su tu, bila i ona. Svi su tu i on priča. Zamislite Ursulu, šta ona čuje? Njoj prevodilac ovako kaže. Evo sad priča kako Matt Damon ne ume da siđe sa trećeg na drugi sprat. Ona razmišlja kako to glumac ne ume da siđe s trećeg na drugi sprat. A zavisi Matt Damona kad dođe do njega ovo. Da, kao šta? Da, koji bre ovo isto priča da ne ume da siđe? On razmišlja, taman mi se Jimmy Kimmel skino s vrata sad me Onda kao otkud on u Čačku. Kod svih, znači kako se zove dešavanje u Srbiji, u svetu, u Evropi, tu je sad ti događaji na Kalencu i prebacivanje na spratove. Pa jeste, zato što ti odeš da razgovaraš sa Evropskom unijom o integracijama i o svemu. Logično, da je prva tema... Prva tema je bila šta je to bilo na Kalnić pijaci. Jeste. Onda on njima kaže, bio je ovaj bre... Pusti onaj, ne znam da li ga znate. Znate da li ga znate, ovaj Twitteraš Matt Damon, on kaže Twitteraš, on nije Twitteraš. Znači, niko ne pita za Republiku Srpsku, za Kosovo, za litijum... Pa tu se manje više sve zna. Za demonstracije. Jedino se ne zna da li Matt Damon ume da siđe s trećeg sprata i mi ćemo vama zadovoljiti želju. Bane donosi ekskluzivni materijal, otkriva veliku istinu. Da li Crystal Matt Damon ume ili ne ume da siđe sa trećeg sprata? Ajde, Marko. Evo me. Pa gde si, jebote? Na treći sprat. Ajde, siđi. Ne umem. Eto, istina je. Predsjednik je bio u pravu, to je istina. Čovek nikad ne laže. Nikad. Znači, ovo nije bilo dogovoreno, ja sam samo došao i zvao ga, kao i siđi, da vidim da li ume ili ne ume. Ako hoćeš s njim da se vidiš, moraš na susednu zgradu, preskočiš na krov. Jer on ume samo od trećeg da ide na peti i šesti. Ovo je prvi put da se koristi ta rečenica. Ja nikad to nisam čuo za neko ko je nesposoban da ne ume da siđe. Ima i srpkali su na internetu i proveravao sam ja jevrejska izreka. Ne ume da siđe sa trećeg na drugi sprat za nekoga ko jednostavnu stvar koju može svako, pa i on da uradi, komplikuje do granice neizvodljivosti. Zašto jevrejska izreka u Briselu od srpskog predsjednika je ona stvar. I to bez lifta. Mi se to nema vezu, što? Zima čije izreka. Bez lifta. Zvuči stvarno malo kao ova reklama za nekretnine. Ja mislim samo da nije bio moment, znaš, tu je kao neki ozbiljni razgovor i Evropska unija, ono, ti pričaš o nekom Twitterašu, Kalnić pijac, mislim, ono, znaš. Plus dečko je, mislim, potpuno budala. Dečko debil, brate, znači... Či strašno. Jeste, da. Šta je veliki pozdrav sali? Trećeg sprata, brate. Meni je šok da se pope uopšte. Dečko, ne ume siđe s trećeg sprata, šta ima dalje da priča? Njega popnu na treći dok spava i zauvijek... Kranom ga dižu. Ja naravno imam naučno objašnjenje. Čovjek nosi naočare, ako imaš astigmatizam, ne možeš lepo da vidiš ni stepen. Eto ga, bravo. Proverio bi, vidi. Eto, to neko je na njega bacio neku stigmu.
Neku astigmu. Dobro, Draganče, predsjednik je bio, obilazio je, svašta je obilazio. Da. Nigde ne može da uđe, on sve mora da obilazi. On obilazi nekako kapilarno. Ide u sve manja i manja mesta. Tako je, ide izokola. Izokola, tako je, šunja se, ide na mala mesta gde ga niko ne očekuje. No, periferni rečni tok. Pa recimo neko hajdučki obilazi jatake, širozrvije, tako da... Krišom nosi krompire iz Skorup. Da. I sad tu, pošto predsjednik važi za nekog ko zna svaki toponim u Srbiji, svako selo, svako... Ne važi, nego zna stvar. Sve zna. Ne, molim te topone, ne spominje topove, brate. Ne, nego mislim, dešava se da pogreši nekad oko broja birača i stanovnika. Da. Ali dobro, to sad menja. Jeste. Ali nastaje problem kad... Znaš šta hoće, on često pomeša ustav i toalet papir. Tako je. Tu sad to je. A tu ima više članova. 200 lista, znaš. Što bi rekli humoristi, ne zna gde je granica. Tako je, ne zna gde je granica. Evo, ne zna gde je granica. To je ovde odmah od Kosančića u pravcu granice, ne grada, počnu desno iz ovako. Da te obavijestim, nije to granica, ali nema veze. Ne, naše selo se zove granica. A selo granica? Da, Čukovac i granica, 2 sela su u pitanju. Hvala Bogu da me neko ovako propasti. Ne, kakva granica. Sad, kako on voli da spusti ljude, znaš. Malo je dinamičan kadar, pa možda nisu Ne. Kadar je skroz dobar, nego su ovo tehnički problemi. Dobro, ok. Živ program. Predsjednik ne dozvoljava, ovo je selo u okolini Blejsa, koje se stvarno zove granica, nije granica između Kosova i Srbije. U okolini Blejsa? Blace. Ja rekao, zove se mesto Blaze. On voli to. Pa, to je zbog... Da. USAID ga plaća. On dok je radio za USAID u Banja Luci, oni su govorili... Banja Lojić. Gde je to bilo? U Banja Lojić. Blejsi se kaže. Banja Luka Benđele. Uglavnom, ovdje je dominantna ta predsjednikova potreba da on nekom nešto objasni. Nije ti tamo granica, bre. Da ti je objasni. A nije naše selo granica. Ne znam možete zašto. Malo mu bilo neprijatno posle. Zamisli da je recimo bio u Prdejcima. Vidi ovako, on, da. Ili nego... Zamisli da on kaže, u Prdejaca, on kaže, nije to Prdejci, nego sam se malo nadao. Nešto se samo Prdejci, nego Prdejci. me ručak. Ubi me ovaj nar, brate, znaš. Nije bio Prdejac, nego Puvejac. Puvejac. Nije bio Prdejac, nego Puvejac. Žiđo, ali dobro, predsjednik bar ne laže nikad. Jeste, ne laže. Uvek ima ko će. Uvek ima ko će. Kad on ne može, uvek ima ko će. I ovde Ana Brnabić izvela jednu vratolomiju, dala je lični primer koji se desio nekom drugom. Posredno iskustvo, da. Lični primer. To je ozbiljna veština. I ne samo da je neko drugi, nego i taj drugi meni deluje malo izmišljen. Tako da, ajde da vidimo. Ajde vidimo, da. Menjaće se verzije priče. I nasilju je izložen bilo ko kojim se, makar i sasvim slučajno, nađe na putu. Dakle, žena sa decom izložena je nasilju. Imam primer, lični primer od subote. Kada su protestovali ispred Londona, jedna majka je sa svojom decom išla, pošto nije htjela da se pridruži blokadama, ni ona njima ništa... Niti oni znaju ni ko je ona. Ne, ona nikakva, ona žena nije političar. Ne, ona je prolazila, ni ona ni za blokadu, ni protiv blokada, ona žena pokušava da živi svoj život. Dakle, niti im je dobacivala, niti je bilo šta drugo radila slično. Oni su tražili od nje da se pridruže blokadama. Kada su vidjeli da ona samo prolazi i to sa decom, napali su je. Dakle, zato što se nije pridružila njima i ne podržava blokade eksplicitno da stane i sa svojom decom da u tome učestvuje. Napali su je. Dakle, ja znam šta je ovo. Napadaš ženu sa decom. Išla je sa decom, to je bilo na Happy-u. A šta je meni ovde, mnogo se uzbudila ova baba u sredini, jeste vidjeli? Jeste, a kako bi baka sa unučićima? Pa vidi, ne, ošte, iskreno, ja stvarno, da li kod vas veruje da ako šetate s decom po trotoaru, da vas ovi vuku za rukavi da morate... Da podržite plenum. Znači, mislim, brate, toliko idiotska priča da ja ne znam. Ali ide ka tome da bude još idiotski. Ide, naravno, nema da sumnjate. To je bilo na Happy-u, 2 ili 3 dana kasnije. Zapamtite, žena je sa decom išla. Lično iskustvo, jedna žena je... Lično iskustvo, jedna žena neka tamo. Sa decom. Sa nekom decom. 3 dana kasnije na Pinku ili 2.
U subotu su napali ženu sa detetom, koja je samo šetala gradom. Vi ne možete ispratiti gde su njihove blokade. Blokade tamo gde je njih 5, tu mogu da budu blokade. Gospođo Brnabić, eto. Ne da ne možeš da ispratiš gde su blokade, nego ne možeš da ispratiš koliko dece je bilo. Koliko je dece bilo? Prvo je bila sa decom, onda sa detetom, sledeće gostovanje, to će biti samo jedna žena, četvrto gostovanje, tu bio pas neki. Ali lako je, mislim, znaš kako, lako je razrešiti sve ovo u principu. Ana je u pravu, blokade su svuda. Ali su blokade zato što ste vi lopovi i lažovi, a ne iz nekog... Nije sad da je besa nešto, znaš, mislim... Tražio je brži internet ili, ne znam, leba preko pogača. Ima jedna dobra izreka, ne znam da li je jevrejska ili srpska. Sve dobre izreke su jevrejske. Kada govoriš istinu, ne moraš da imaš dobro pamćenje, tako da je tu problem. Ja, Strađane, može malo da se... Pravo ti kažem, ne zvuči mi jevrejski. Da, zvuči ko srpski. Da, nije srpska sigurno, mi nemamo mudrosti. Protestantski zvuči dosta, znaš. Ne znam, da, mogli da istražimo, Bane, izvijeni, ne, treba nam neko ko ume Google da koristi. Vidi iza da li mogu da... Imamo onog čoveka sa Blica što koristi Google. Znaš ovaj Googlađija s Blica što sedi tu iza? Milan Google. Milan Google. Vidi da li može samo da proba da vidi čija je izreka. Izreka glasi, Srđane? Izreka glasi, ko kani pobjediti, ne smije izgubiti. Ako imaš dobro pamćenje, ne treba ti... Ako govoriš istinu... Ako govoriš istinu, ne treba ti dobro pamćenje, ili ako imaš dobro pamćenje, ne treba ti istina. Jedno od ta dva. I ubaci novac. I ako imaš lično iskustvo, izmisli neku ženu. Šta to u stvari znači? Se istina brzo zaboravljaš, da? Ne, nego da... Ne bi to poslušao. Bane, molim, ti se bavio ovim što je predsjednik nudio svoje usluge zaštite Nišljama. To je prošli vikend. Drama u Nišu, jaja, napadi centra Niša, sav taj haos što je bio. I predsjednik je bio spreman da im pomogne. Bio je daleko, nije mogao odmah da dođe, bio u hotelu Nice. Ima 10 km do centra Niša da je bila drama. Blokirano sve. Da, blokirano sve. A bio je, znaš šta, predsjednik išao skateboardom, pa nije imao kola da skoči. Tako je. I bio na trećem spratu sam i tu je bila neka druga drama. I u svakom slučaju, kada je čuo šta se desilo u centru Niša SNS-ovcima, on je odmah sišao dole u lobi da snimi. I na Instagramu snimio sledeću stvar. Znači, poruka broj 1. I da vam kažem, batinaši i siledžije, uskoro dolazim u Niš. Uskoro dolazim u Niš i razjurit ću sve batinaše koji su se večeras pojavljivali tamo i koji misle da mogu da prave red u Srbiji onako kako oni hoće. Znači, poruka broj 1, dolazim u Niš. Važno, samo je važno. Važno je da ljudi shvate da je ova poruka uskoro dolazim u Niš, snimljena u motelu Nice u Nišu. Tako je, 10 km od centra. I prva poruka glasi... Halal food. Dobro, odlično. Samo da kažem nešto, hrana u motelu Nice je perfektna. Je nice. Mi smo tako dobro jeli tamo. Tako je. Preporučujem pljeskavicu punjenu, nije ni važno. U svakom slučaju, prva poruka, dolazim u Niš, razjurit ću vas. Par sati kasnije, druga poruka. Niš se. Ja spavam ovde u Nišu, sutra obilazim Leskovac i sve drugo, a možda ću sutra ujutru u 7 ili tako nešto s njima da odem. Moram da odem, ima, kaže, teretana, ponosa majicu i ja sam Ćaci. Dobro, svi ćemo da vežbamo. Odlično. Svi možemo. Možemo svi, i ja sam Ćaci, poneo sam majice, da to vide svi, a onda da prošetamo malo Nišom, da se nerviraju siledžije. Znači, prva poruka, dolazim razjuriću. Druga poruka, da se nerviraju siledžije. Prvo ide da bilduje malo u majici, ja sam Ćaci, ova devojčica će ti s njim da mu menja tegove. I da prošeta, da ih iznervira. Ono što je meni super na Pinku, to je što kaže doći sutra u Niš, a dole im piše ovako Niš kao. Ali još jedna stvar, niške siledžije i batinači, najveća koncentracija je 7 ujutru. Poanta, čovjek je sve vreme u Nišu. I on se šeta i nervira ih. Znači oni mogu iz prozora da gledaju nervozu. Dolazim sutra u Niš, dolazim sutra, a sve vreme je u Nišu. U svakom slučaju, prva poruka, dolazim da razjurim. Druga poruka, dolazim da vas nerviram. I onda svi će sutradan jutro i predsjednik odlazi u Bojnik. Brate. Nije ni otišao u Niš. Bez majice. Ma nema veze to. Nije džabe nervirali tamo. Nisu se nervirali, nije došao čovjek. Čekaj, oni što su došli u teretanu, ništa. Džabe da dođe. Ma oni su čekali da on dođe, nisu se nervirali napred. Džabe je išao da buđi biceps, brate. Ništa od toga. Znači, usto ujutru, predsjedniče, ili idemo da razvaljujemo? Ne znam. Pa malo da nerviramo. Ne. Ajmo, brate, znaš šta ćemo? Idemo u Bojnik. Baba i deda u Bojnik. Znaš ovako, ja te zovem, tebe ne. Ima i buket cveća. Nema, buket cveća. Broj nedelje.
95%. Verovatnoća da će vam policija uskoro tražiti oružni list da biste izneli jaja i samoposlugu. 100%. Verovatnoća da Ana Brnabić nije protiv nasilja, nego protiv nosilja. 16. Da, Lokice, jedan zanimljiv dijalog si primetio na televiziji B92, tom čuvenom simbolu slobode i slobodnog novinarstva. Ja zbog Dragana gledam stalno B92, ali nikako da se pojavi. Draganč? Da. Pa on radi noćni program. I uređuje. Pa ima fantastičnih programa i za razliku od nas, ovde tamo može čovjek da čuje neku stvarno pametnu debatu između dvoje pametnih ljudi sa stvarno dobrim argumentima. Mislim, vrlo je zanimljivo. To su ove dve gospođe što su bile... Da, evo da pogledamo, vidimo. Mislim, koliko se razlikuju od nas. Stvarno su mnogo bolje. Žene su uvijek pametnije. Ja sam pitan Nebojša, imam ja reč da mi ne upada samo. Evo, izvolite. Jer mi on me prekinuo dok sam govorio, onda je nastavio celu priču. 12 minuta monologa, ajde, mogu. Dobro, nije baš tako, gospodine Krstić. Izvolite. Pa posle 9. Izvolite, Dragoslave. Recite. Dobro. Mislim, ja ne moram da govorim, pošto ja nemam nikakav lični cilj. O Bože, ti sad tako Đorđe Vukadinović. Tako Đorđe Vukadinović stalo kuka kako mu neko oduzeo. Pa ne, izgleda da Nebojša ima deo svesti iz vremena Borisa Tadića i deo svesti iz novog vremena, pa mu se ponekad mešaju lončići, pa onda kad kaže da onda prvo misli jedno, a onda kroz par minuta misli drugo. Dobro, ali obrazložio je. A što se ti baviš šta ja mislim? Ja mislim šta ja hoću. Ti baviš svojim mislima. Ajde, molim vas. Pa šta ti se tiče šta ja mislim? Gospodo, ajde ovako da stavimo tačku ovde. Ajde da stavimo... Šta ja mislim, ne treba da mislim. Ja sam objasnio šta ti grešiš, a ne šta misliš. Da stavimo tačku ovde na vašu međusobnu raspravu. Ajde ovako, gledalci će naravno... Tu smo da razmenimo mišljenja, da razmenite mišljenja zapravo. Da razgovarate, apsolutno. I ovako bi trebalo da se razgovara. Ovako bi trebalo, to je vidiš što je sad zanimljivo. Kao bračno savjetovanje. Pa evo, ja ni ne moram da kažem. Ali znaš šta je tu? Ima jedan problem veliki. Ovaj sagovornik jedan kaže sagovorniku dva, mene ne interesuje šta ti misliš. Ko kad bi ja tebi rekao sad, mene ne interesuje, to nije u redu. Mene zaista ne interesuje. Meni je ovo ličilo na ono, ja sa dotičnom ne bi razgovarala. Da, uopšte. O dotičnoj nemam šta da kažem. Ima ovde nekih koji... Ima ovde nekih persona. Ne bi da imenujem. Jedino mi žao Olivera, voditelja. Da, jer se njemu emisija zove U fokusu, a sve je van fokusa. A sve je van fokusa. Dosta misli trče brže od jezika. Svi kako imaju puno tih misli između te dvojice. Ne, naprotiv. Potpuno su neartikulisani. Ja mislim da su dobri obojica, samo ne treba zajedno da govorim. Ne, meni je Krle delovao kao smiren i da potprcava Bokana, a Bokan se iznervirao. Bokan je tu bio nekako, Bokan se iznervirao zato što Bokan zna da je jedini način da prebije Krleta. A ne može to na televiziji da radi. Da. To je... Tako da ja preporučujem Bokanu da ga jaše Krlet. Jer to može na televiziji, znaš. Može na televiziji. U krug oko stola. A može i ono rvanje u želeu, to ne bi bilo. Nema tu rvanja, Bokan je jači od Krleta, bremo se... Nije, Krle visok čovjek. Kakav visok? Bokan jak čovjek. Loko, nema se ložiš, bate, to što je visok, kak je vez ima. Pa ima dugu ruku, može da ga... I onda voditelj fokusa kaže, ovako bi treba da izgleda dijalog. Bokan bi ga savio ko perece. Ti znaš da je, bre, Bokan Dragana jednim udarcem oborio pre 2 nedelje. Bokan Drakana. Bokan Drakana je, vrate... Evo, Bane ima lični primjer gde je Bokan Dragana. Da, lični primjer. Bane gleda jedan film u kome Bokan Drakana... Ne, bilo neka frka oko love, neke podela. Nešto Veran Matić delio neke pare od prodaje BD2. Nije bitno. Zaostala je rata. Da, posljednja rata. Posljednja rata od milion, znaš. Ne, mislim da je sve okej. Nemojte da otežavate Oliveru i ja preporučujem gospodinu Bokanu na leđa Krletu, 3 kruga oko stola i smira. Zato što je Oliver je fin, onako je mlakar je. A se jaša sa ili bez? Bane, stvar je ukusa, znaš. Prvo moraš da vidiš da li konj prihvata sedlo ili ne. Prvo da vidiš da li konj magare. Ja bih rekao da Krle, recimo, bi više voleo da ga Bokan jaše bez sedla. Ali Krle je estetan, voli da se osedla, da se to picne. Znaš šta je, kad te neko osedla, ti sebe ne vidiš.
jer ti stave i ono loko, znaš? To ne znam, nisam probao to još. A probat ćemo. A vidi kakav nisam probao ovoliko znao jahanje. Ne, znam samo, ne, o sedlanju znam. A ima u Zengiju... Njega zovu na Vračaru Loka koji je probao. Da, pusti ti to. Šta? Sve. Pardon, na Krunskom vencu. Nešto je lupio. Na Krunskom vencu. Rekao je da te zovu Loka koji je probao. Još je kralj Aleksandar rekao da će u Molerovoj živjeti ljudi koji su probali. Još je kralj Aleksandar rekao da će u Molerovoj... Pane, Đuka je imao neke izlive besa prema tužilaštvu. Jako interesantno se vezalo... Šta je Đuka? Brate, Đuka... Ne, znam ja šta je s Đukom. Đuka je rešio da ovo društvo mora, brate, da postane dobro, pravo, ispravno društvo. Ima ono, izdali me prijatelji, prodao me brat. Tako je, vrati se na radio. Da, prvo je Đuka rekao skoro... Podcast ima neki. Radio na Studiju B, zove se Na liniji s Đukom. Jedina emisija u kontakt programu u kojoj ne kažeš broj telefona, a samo se javljaju ljudi, znaju broj. Pa znaju, normalno, to je svašta. Pre neki dan je Đuka rekao da riba smrdi od glave, složio se. Je li to bilo u tom podcastu? Ja nisam mogao da dobijem vezu. U tom radiju. I onda je rešio, znači, riba smrdi od glave i ko je najveći problem u državi? Tužilaštvo. Tako je. I Đuka, brate, s njim nema za***cije, nego ovako reaguje. Mislim, izvinite, ja ću sad stvarno morati da upotrebim izraz koji ja ne volim, ali koga bre vi zajebavate? Sada gledamo te scene, samo da skrenem. Ja samo kažem, koga vi u tužilaštvima zajebavate više? Kaže poslanik, sve uredno. Strašno. Ako smem ja da primetim nešto, evo vi me ispravite ako nisam, evo i vi isto, da vidimo zajedno. Ajde, reci. Đuka prilično pristojan uvek i svuda, osim kad gostuje na Informeru. Da, povuče ga društvo. Ja ne. Ima druga stvar koju niko vas ne razmišlja. Jedino je na Informeru sve crveno. Toga omami. On se, brate, razdraži, izgleda na crveno, ludi i ne vodi računa o ponašanju. Upravo si Đuka u fokusu plavo, sve fin, kulturno dečko. U fokusu pristojan, sve isto. U podcastu je svetlo, plavo, sivo, neutralno. Čim dođe na Informer, vidi crveno, on poludi. Mora Vučićević na Informeru da nabavi pikadora nekog, da ga bocka. Da ga smiruje. Kad je protest ispod Informera? Razjereni Đuk. Bio danas. Danas, da. Danas, da. I opet mi ne znamo šta je. Kako ne znamo? Pa bio protest. Pa ne znamo da li je bilo nešto zanimljivo. Pa bilo je zanimljivo. Ali danas je i veliki skup SNS-a kontra miting. Šta priča? Kako 28. je danas? Nema veze, nije bio. Ali predsednik je verovatno otišao u bojnik opet. Što ne pratiš malo vesti? Imaju, krenula je najava za taj... Krenula je najava za skup i završava se nešto sa vidimo se, nema datuma ni mesta, nema ništa. Pustili su neki spot tu, nešto su... Opet su mene stavili s ovim izdajnicima sa Nove N1, ja ne znam šta je ovo. Da. Stvarno nije u redu. Šta sam se prodavao koji moji, brate, da bi me ređali? Stvarno sramota, kao Ivan Ivanović, brate. Evo ove s***amo, brate, znači... Ne znam, brate, ja idem do pošte u Čacilandu da vidim za neki kredit. Nije nego ja sedim, majke mi sedim kod kuće i kako krene neko tovarenje, uvek sam ja Pa ne znam, stvarno. Pređem ovde na njihovu stranu džaba. Ne možeš ti da se prodaš ko čovjek? Ne mogu da se prodam ko čovjek. Strašno, brate. Učlanio se u SNS, ništa, brate. Kao da si Ford, brate. Ispada da sam ja jedini loš član SNS. Potpuno neverovatno. Majke mi. Čumo, brate, katastrofa. Bijela, ja, Obućina, Kesić, brate. O, Bože. Lepo si se društvu u lepo. Društvo si se... Nisam ja, majke mi, znači, ono, Đilas Go u filmu. To je najbolji deo filma. Da. Đilas Go i drži pištolj na vodu ovako. Da. I ono što smo konačno saznali... Ne daj Bože, kao da će da nas j***a, ne da nas plaća. I ono što smo konačno saznali, žuti gore, žuti dole. Žuti gore, žuti dole, da. Prirodna plavuša. Ne znam šta da, majke. Jel možeš, molim te, da me pljusneš? Cela priča u filmu je kako smo mi našu decu poslali u inostranstvo. Da, dok su njihova deca bez... A njihovoj deci ne damo da uče. Znači imaš i neke dece koju nisi prijavio. Ja ne znam. Ja sumnjičim jednu gospođu iz Beča. Baš bilo davno. Da je. Pa dobro, to je tamo sad za fakultet, ako je bilo dovoljno. A evo, ja sad razmišljam, pre bih rekao da je 3. godina srednje. Možda mu ne da maturira. Kad bude novi ciklus DNK, osoba uzorkovana kao i... Da, ne, kao da vidimo da li ste vi otac. Nema potrebe to da radimo. Tako da, eto, ja ne znam sad šta da kažem, da li sam ja izdajnik s ovima, da li sam se... Ovi svi iz filma, oni misle da sam se ja prodao ovima. A ovi gde sam se prodao, brate, oni su u fazonu da sam izdajnik s ovima. Ako gledate ovu emisiju na YouTube-u, u komentarima glasajte da li je izdajnik Ivanović ili nije. Tako je, daj da se odlučimo, brate. Napišite izdajnik da i izdajnik ne. Kameleon. Nemoguća situacija, majke. Daćemo za par dana. Evo, bili smo u Novom Sadu, svi zajedno. Ja izađem da govorim, meni jedan ovako skloni kameru.
I ja siđem, oni vrate kameru. A to je zbog Dragana i B92. Ja ne znam šta je. Stvarno, ne znam šta je, ali ja više ne mogu da zadovoljim, brate. Ne možeš. Jedino ko nije ljut na mene je narod. Da. I Điđa nije ljut na tebe. Rekao je sve prosto. Dobro, ono što sam ja primetio je da je predsjednik probao nešto novo. Ne to što vi mislite. Probao je da jede nešto novo i prvi put u životu je jeo ovu zanimljivu voćku u svojoj, koliko je predsjednik godina? 55. Ove godine. Tek u 55. godini je predsjednik probao ovo, pa da vidimo o čemu se radi. Egzotik. Heroin. Pošto izgledam kod da me poplava izbacila i ljudi kažu mrzovoljan je, podočnjaci dobrade, debeo, rešio sam da, osim činjenice da je vaskršnji post, rešio sam da sve to popravim, da budem manje debeo, da budem lepši, mlađi, sve i jedem nar. Da mi je neko rekao da ću da jedem nar u svom životu, ne bih mu verovao, a ovo mi je najbolji način, lepo kašika. Mogu, kažu da smanjuje i pritisak, krvni i sve, ništa u to ja ne verujem, ali pošto sam shvatio da su svi shvatili koliko loše izgledam i kako lošu energiju širim, rešio sam da to sve promenim. Dakle, nar, sutra kad me vidite nasmejanog i kad budem bio u Briselu sa von der Leyen i Koštom, nemojte da mislite da se smejem kao lud na brašno, to je zbog nara. Znači, prvo, ja, kad sam bio mali, a tu sam predsjednikovo godište 52, znači mi smo od tih zanimljivih voćki, osim jabuka i krušaka ovih naših, imali samo banane i nar. I mandarina. Ja se sjećam da sam p***deo od čišćenja nara. Tako je. I onda sam tek sa 30 godina Jamie Olivera vidio kako udara kašikom. Da, pa ga istresao. Ali predsjednik možda zna da siđe s trećenog, drugi sprat, ali ne zna da očisti nar sam. I sad čim je došao na poziciju da mu neko drugi očisti nar, on ga prvi put probao. Što nije čistio, nego što nikad nije jeo. Kako nisi jeo nar u Srbiji nekad rekao da ću da jedem nar. Pa nemam pojma. Još čovjek iz Bosne, oni dole blizu mora. Viš da on sam stalno ponosan govori kako nikad ni kafu nije pio, kao da je to dostupno. Možda su trebali da mu kažu granata. A nemoj kad u Bugojno kažeš granata, ne misle na nar. Promenilo se. Promenilo se. On je ne znam šta kako, mislim, znaš, to je jedin način da razume. Šantić ima, tako, Šantić ima u onoj... Imao, da, Hercegovina ima. Hercegovina ima nar. Ali kako bereš krupne raspukle granate, to je nar, nije bomba. Nije bomba, ne beru se bombe. Ali meni je samo zanimljivo što predsjednik kaže, ljudi kažu, propoje debe... To je u stvari on rekao prethodnog dana u Batajnici samo sebe. Pa i on je čovek, Dragane. Znam, ali... On je narod. Ali nikomu ne kaže da je debeo. On je samo sebi to govorio. On kaže sebi debeo sad. Ko je bre debeo? Debeo si čovek. I onda sutra, evo ljudi kažu da sam debeo. Pakao, razumeš? Ali verovatno da on misli da je efekat od nara da se smeješ ko lud na brašno. Pa nije to brašno. To nije znak zdravlja. To nije znak zdravlja. Kad kreneš da se smeješ ko lud na brašno, nije znak. Od nara će jedino malo da bude crvenkasto govance i to je to. Znaš se on izađe kao, matori, imaš 2-3 zrnca nara da se malo popravi. Da se nasmejemo. Pa zato ti nosiš na nastupe nar. Da, evo, ubaci malo, evo. I jel žvaće, koščice ili... Ja mislim da sisa, ne. Baš sam to. Hit nedelje. Zar nije ovo bio hit nedelje? Sanjam da sam miran i da drame nema. Ja ležim na travi, a prase se sprema. Oko mene lete tek topljeni čvarci. Od miline mirisne podilaze žmarci. Ja prstima čapkam, kožicu se gude, ali sna duboko pozivi me bude. Zove Ružić Branko i Slavica zove, sa surovim željama raspršuju snove. Pustite me ljudi, šećer mi je 200, biće sve u redu, za sve ima mesta. Preleteće ivica u pravom trenutku, pustite me sada da dosanjam putku.
Crna Ivica, ne možeš da odmori 4 meseca. Nema. Sad nema odmaranja, sad je najzanimljivije. Da. I Ivici dobar savjet, probaj da ideš nar, to mnogo pomaže. Pušta šećer, čisti jetru. Antioksidansi, smiruje čoveka. Ako ne znaš šta je nar, pite predsjednik, on sad zna. Ima malo i do doba godine, ovo je vrbopuc. Znam šta je vrbopuc. Malo ljudi reaguju na to periodu, znaš. Jel se puckaš ti? U vrbo. Ja sam poslušao predsjednika, ja sam pojio kilo narod sinoć. Bravo. Vidi, osjećam se perfektno, prolepšao sam se, to se vidi. Nemaš kolutke. Tako da, baš ovo naša šminkerka... Toplo preporučujem da pojedeš kilo nara. Naša šminkerka radi u jednom pogrebnom preduzeću, šminka ove leševe kad su sahrane. Kaže, brate, da je tvoj ten, ono ludo. A to je sve od nara. Retko viđe. Sve od nara. A da li... Bane, molim. Pričali smo o tome kako postaje sve opasnije kupovati jaja, nositi jaja u kraju, nositi... Nekad je bilo normalno da... Znaš, evo se predsjednik koji priča. Nekad je bilo normalno staviš pakovanje 10 jaja pod mišku, koštaš gradu. Sad to više... Ne, njegovo se nekad je bilo normalno staviš 10 jaja u džep i ideš kući. Sad to više ne smiješ da uradiš. Sad to više ne smiješ. Šta se desilo? Desilo se, imali smo i onu foru dozvola za nabavku jaja. Rekao. I jaja su postala kontrolisana roba, tako da se izrazi. Znači, ne smiješ ti sada svuda tako lako da kupiš jaje, ne znaš se zašto ti treba. To komuniciju da kupuješ. Tako je. A dolazi Uskrs, znači imaš potrebu da kupiš jaje. Kako sada da dokažemo da su jaje za Uskrs, a ne za vlast? Tako je. Kako sada da ti odeš da kupiš, recimo, 30 jaja? Tako što je Beograd za sada, ne znamo da li će biti na nivou Srbije, uveo dozvolu za jaja. Znaš, Šapić izdaje dozvolu za jaja. A ko drugi? Tako je. I ta dozvola izgleda ovako. Ja sam već dobio. Znači, pečat izdaje Institut za jaja Toma Momirović i to je dozvola za kupovinu jaja u količinama većih od uobičajenih. I kao što vidite, moja dozvola je za Zvezdaru. Znači, ja ne mogu da odem na Vračari da kupim jaja. Normalno, pa vračarska jaja su... Znači, samo na Zvezdarima. Oplođena su Vračari. Ne, cene su normalne svuda i da ne mislite da je ovo neko zezanje. Evo je dozvola. Tako izgleda. U opštini se dobija. Tako je, potražite svoju dozvolu. Trku u opštinu. Tako, i ja onda dođem, kupim 5 jaja, to je okej. Kupim 20 jaja, oni kažu, molim vas, dozvola. U svakoj opštini vidjet ćete kada uđete, gde je ona prva šalter sala, uglavnom dozvola. Moraš na fotografiju. Čekaj, imaš još, Da imate postupak da objasni samo. Je li ovo fokus? Šta je ovo? Ne, teraj samo. Čim uđete u opštinu s desne strane, uglavnom vam je šalter za jaja, odmah pored onog za ove... izvod iz mače knjige rođenih i te budalaštine. Samo lična karta treba. Samo lična karta brzo se izdaje ako nije red. I znači krštenica iz crkve da se zna da vam stvarno treba iz Uskrs, mada sad su blizu samo sa ovom dozvolom ćete moći da... Samo sa ovom dozvolom možete... Tako je. Ti sad gruni aplauz za sred rečenice i koga... Znači, samo sa ovom dozvolom možete da kupite više od 20 jaja. Tako je, više od 20. Ove godine se poklapa Uskrs pravoslavni katolički. Ne, ovo je dozvola i za pravoslavci, za katolike. U Beogradu, ja ne znam čemu ulika zabuna. Ne možemo mi da izdajemo dozvole za katolički Uskrs. Da. Znači, svako ko je katolika živi u Srbiji, ide u ovaj, kako se zove? U Hrvatsku. Tovarnik je najbliži, pređeš, kupiš. Ide Erdut tovarnik, dobija dozvolu za jaja tamo. Šalim se, ne, imate u katolička crkva izdaje za katolike. Tako je. I ako ste kupili jaja, recimo u Mađarskoj ili negde za unos u Srbijom, takođe treba ovaj permit. Mada su uglavnom, sve su koliki pravoslavne, one imaju 3 prsta uvek i onda. Ne znam, Dinča za ova jevrejska jaja. Aj si vidio kako je pokazao. Pa ima uglavnom 3 prsta. Kako kaže stara jevrejska poslovica, ne veruju pravoslavcima ni jaja kad nose. Jaja kad nose, tako je. Tako da je to, eto, izvadite vašu dozvolu za jaja. Za jaje, tako je. Ti si pitao šta je se potpuno Bane, odmah bio rekao samo lična karta. Ne, ali mora na slici da bude, na slici da li moraš da izgledaš kao da si seo na jaje ili možeš na nešto... Ne, ovo je slučajno tako isto, slučajno sam seo na jaja kad sam slikao. Ovo je slika za sledeće izbore, znaš. Da, zato je ta malo, da kažem tako, stranka jaja. Broj članova domaćinstva i to je... Ne, svako može za sebe, znači stariji od 14 može, ali sa 16 dobiješ liču tako do 16 treba. Do 20 jaja ti ne treba nikakav papir, do 20 jaja možete kupiti sami. Preko 20 jaja vam treba dozvola. Samo za posjedovanje ili možeš i da nosiš jaje? Možeš da nosiš jaje, kupiš, nosiš. Dedi nešto nije dobro. Šta si te? Da li igde u pravilniku kaže da možeš da kupiš 20 jaja bez potvrde? Ne piše, nego piše da kad kupuješ preko 20 ti treba dozvola. To je praktično isto. Tako je, da. A će ti biti uhapšen zbog jaja, tebi ništa nije jasno, druže. On će da zaglavi zbog jaja. Da, zaglavi.
Zbog starih. On ne bi mu bio prvi put. Ne, ja sam odbio da kupim jaja sad kad me poslali. Loka ne baca jaja, Loka gađa vlast svojim jajima. I onda mu se vrati. Godinama to se vraća, kao jojo. Jojo! Jojo efekt. Ne, oni na Vračaru, to je ne, on je, kako se zove to? On je krunski venac. Krunski venac, oni bacaju ikru. Da. On je bio ovaj protest na Kalnić pijaci, oni su gađali ove naprednjake kavijarom, prosekom i mokačinom. I mokačinom. I udaraju šparglom. Šparglom ih tuku ništa im se toga nije dopalo. Teli su obična jaja. Draganče, kad smo kod prehrambenih proizvoda, čokolada s čvarcima. Da, ja bih to ostavio sad za kraj uskršnjeg posta, kao poslasticu. Zbogom Dubai... Misliš za Uskrs jer kraj uskršnjeg posta je poslan. Zbogom Dubai čokolado. Tako je. Zbogom. Nisam te ni volo. Nisam te ni volo. Ali Sremica je smislila... Normalno. Dinče, objasni nam ovo šta. Sremu, mome, voljenome. Da li ste probali nekad čokoladu sa čvarcima? Mori ovi malo... Reš. Mora pravi čvarak. Mora neki šakrcka, da. Ne može ove trbušne. Jak. Pauflek ali mesnati deo. Možda misliš ovo je ukus? Divno. Jak. To može bude okej, skroz. Da. Ne može. Može. Evo ga. Ovo ko lešnici. Ista stvar, već. Ceca Sremica, čokolada s švarcima, bravo Ceco. Pozdrav za Cecu Sremicu. Dobra ideja. Pozdrav. I ona dolazi iz srca svinjskog Srema, dakle ne... To je ovaj ravni deo gde zna Dinča čela. Nema stvar u koju mi ne možemo da pretopimo svinju. Tako je, baš. Imaš svinjski i vinski Srem, ovo je svinjski. Koristiš ovu čokoladu da praviš srneće leđe. Da. A ti nisi nešto fan ovog Lokice, nisi? Ne bi probao. Ne voliš mešanje ukusa ili... Ne volim mešanje ukusa, volim kad je to skladno. Ne deluje skladno. Znaš kad nisi probao? Jesi ti čvarke jedeš italijanski, ne jedeš naše? Nemam potrebu da probam nešto ovako. Čokočvarak imaš sladoled u Crnoj Ovci. Da. Dobro, i ti slobodno kupi sebi čokočvarak, mene to ne interesuje. Čokočvarak je... Čokočvarak zvuči baš dobro. I pogotovo jer bukvalno imaš rebro čokolade. Šta vam beđujete, neću da jedan čokočvarak. Ne da probam, lizni malo. Slankast. Lizni ti pa mi reci. Ja nastupam u Zagrebu pod pseudonimom Čokočvarak. Jovan Jovanović Čokočvarak. Ivan Ivanović Čokočvarak. Čar za vas! Čokočvarak! Gricni me, da. Lažne vesti. Evropska unija traži od Srbije da se izjasni da li ima sonično oružje. Jer ako ovo krene kod njih da znaju koji model da kupe. Ako se nastavi ovim tempom, neće ostati jaja za Uskrs. Aleksandar Vučić je denar. Ali nisu mu ruke crvene samo od toga. Opširnije u vestima u 11. Sad nikad. I dobro, pošto sam ja spomenuo moju karijeru u Zagrebu, Điđo, ti si obratio pažnju, Hrvati imaju novu reč. Hrvati svake godine imaju neke nove reči. Da, što se kaže, jezik je živa, izgleda u Hrvatskoj življe nego bilo gde na svetu. Jeste, hrvatski jezik je živ. Baš je živ. I sad izgleda imaju novu reč, ajde da pogledamo koja je. Kaže, nova reč kuterac nalazi se u posljednjem krugu izbora za novu reč hrvatskog jezika. Trebalo bi da zameni reč korner ili izraz udarac iz kuta. Znači, udarac... Korner je kuterac. Jel kuterac? Nije kuterac. Meni je kuterac. Ja mislim, ako gledamo lingvistički čisto, kuterac bi više bilo za nešto što se uteruje u kutu, kuterac. A ovo se izbacuje iz kuta i onda je kuterac. Teram ga, terac. Sad, zamislite prenos hrvatski... Novinar prenosi neku utakmicu reprezentacije i kaže kuterac izvodi neki Modrić, na primjer. Ako kaže kuterac... Izvadi... Kuterac izvodi Drkušić, na primjer. Kuterac, vidi, kuterac se ne bi izvodio, on bi se dovodio. Da. To je kao idi u kuterac. Tako, idi u kuterac. To je to. Evo, 3 kuterca. Jako je! Pipalo je. Tankom je ledu. 3 kuterca, 11 terac. Kuterac je sigurno, to je kao sedmerac, kuterac. Da. Mislim, ja sam inače veliki ekspert za hrvatski jezik, ne znam da li znate to. Znamo. Ne, pitam, šta vam je danas Brate, ovo je tvoj dans, slušamo. Ne, ali leva strana stola, brate, ovde je neka promoja, brate, ne znam šta je ovo. Kako leva strana? Ali on je stvarno nisam čak i gledao u vas, gledam u ljude, brate, ovde. Ja mogu da potvrdim da si veliki talent za hrvatski jezik i hrvatske reči. Recimo, daću mali primjer i da privodimo kraju. Da li znate na engleskom scissoring šta znači?
Neke devojke se smeju, očigledno znaju. Dakle, to je kod gej žena, one kada su u odnosu, to se zove scissoring ili na srpskom makazanje. Zahteva jednu malo tehniku. I ja sam u Hrvatskoj pred Hrvatima osmislio njihovu reč za ovo škaranje. Odlično, da. Bravo. U duhu je jezika. U duhu je svega. Odlično je, fenomenalno. Tako da je za jezik je najvažnije da budeš u materiji, da budeš u duhu sa tradicijom, sa podnebljem tim, da bi mogao da smišljaš te reči. Tako da je to toliko od mene, dragi gledalci iz Hrvatske. Nadam se da ste zadovoljni. Sigurno. Škaranje, ko je? Ja vam garantujem za godinu dana svi Hrvatima govore škaranje. A mi kuterac. Pardon, Hrvatice, škaranje. Ako su muškarci, onda je puškaranje. Ne znam kako, ako su muškarci, nisam siguran. A puškaranje je dobro. Puškaranje nije hrvatska reč. Da, nije. A kako se kaže puška na hrvatsku? Ne, znaš šta ja ne znam kako se kaže? Ja bi ti dao ime, nego ja ne znam kako se kaže prkno na hrvatskom. Evo, nije to hrvatsko, te čuju ovi naši ubiju. Možda se govori dobro. Kako oni zovu? Korner. Kut. Šupica. Nije to kut. Ne, šupica. Ne znam kako bi ga zvali. Pa Šupčić. Šupica. Šupica. Ne, ja znam, sigurno... A onda bi šupendanje bilo. Oni imaju lepršav jezik, oni nemaju. Živ, zato što je nov. Nije se umorio. Nov je, da. Znaš, tek je beba. Da imamo šta bi rekao Kennedy. Još se istražuju. That's not what your country can do for you. We won't get an answer. The country only talks to students. I dobra, lepe vesti, sviramo kraj. Lokic, to je lepa vest. Pa ne znam, sve nešto bez veze, nema lepih vesti, ali ako treba da izaberem nešto, to je ovaj stand-off što smo imali sa Čacima kod nas na Vračaru. Pobedili smo, Čaci su napustili, kako se zove Vračar, posle 12 sati. Ljudi su samo imali štand, brate. Samo su imali štand. I bilo ih... Ne, ti koji su imali štand su otišli popodne, onda su došli ovi koji su branili štand, ovi što su uderali letke, su otišli popodne, da su bile neke žene jadne. Onda su došli pravi momci. Onda su došli pravi momci da čuvaju taj štand i da pokazuju nama u komšiluku. Dobro, vi ste se tu izvređali preko onog kordona policije jedni drugima. Jeste, ali smo ipak ostali na svom toponimu. Vi ste gađali njih... Vi ste gađali pistačima, što je stari vračarski običaj. Tako je. Očišćenim ili... Prskali su, znaš šta su radili? Gađali su ih pistačima. Rekao sam ti već. Sipali su vrući mokačino po njih. Tako je. Puštali su im, brate, haos muziku. Da. I ja mislim da je to bio razlog naše pobjede, ali ih je to sve potpuno zbojno. Da smo gađali ovim običnim jajima, ko što vi gađate po periferiji, oni bi isto gađali nas. Mi samo prepeli čim. Da, samo prepeli. A ovako kad su dobili pistači u oko... Ne, ali ovo što ste ih udali šparglom po nosu i ušima, to je bilo najspravo. Bilo je i šparglom po guzi. Jeste. Ali mislim tamo u ćošku. Jeste im nabijali artičoku u uvo. Znaš kako od Vračara, kako špargla domiriva postane švargla, nešto nevjerovatno. Pa to je dugačka linija GSP-a. Bitno je da se završava sa la. Bude potpuno drugačiji proizvod, nevjerovatno nešto. Tako da eto... Ja sam vidio da su oni preplašeni, tek sad mi jasno da su... Pa vidi, znaš šta, zato što je bilo nekonvencionalno oružje. Znači, mokačino, šparglica, bilo je svega i svačega. Ništa, kako je krenulo, još će ti knjige da im čitate. Baš ste se nakanili ste se na njih. Vidi, to će biti pretnje da ne dolaze uopšte. Ako počnemo da čitamo, neće ni doći. Ako bude frka, gađat će im trešnjama koji su ono 100 dinara komad. Trešnje na Vračaru, a verujem i ostalim delovima grada. Jedina nestašica nara na pije. 6.500 dinara kilo trešanja. Da, zato je rekao ovaj predsjednik jedan člana Ustavnog suda, koščicom ubili čoveka. Jeste, inače, tako je, moj ovaj piljar u kraju, on stavlja imena na svako trešnje. Majke mi, penzioneri dolaze i kupuju po 3 komada. Dragana, Milicu i Petra. Petar je najslađi uvek. Da. Dajte mi 3 komada. Jedu trešnje ko jabuku. Očima biraj, nemoj rukama. Tako, nema pipanja, jesi lud. Na oko je biraš i to je to. Draganče, tvoja lepa vest? Pa moja lepa vest je jedna knjiga. Moja lepa vest je da sam kupio 300 grama trešnja, nek crknu dušu. Da, bahatim se, da. Nek crknu ovi sa K1. Za sve one koji godinama pitaju da li ti kao psiholog imaš neko objašnjenje, da li imaš neko rešenje? Mene nikad nisu... Za sve vas, shvatite, Dragan je završio psihologiju, ali se ne bavi tim. Ovo je jedna knjiga koja je fenomenalna zato što između 114. i 136. stranice imate, prepoznajte gaslighting u politici, 20 stranica opisa šta i kako izgleda manipulacija i kako izgleda odgovor na političku manipulaciju, a jedna od političari su poznati po tome što to rade. Kao da čitate vesti iz Srbije
i ima rešenje kako možete da se oduprete ovoj vrsti manipulacije i zlostavljanja. Znate šta je odgovor? Mislim, neću vam spojler. Šta kažu? Izađite na izbore. Glasajte. Tako. Nemoj da posle drugi budu krivi, znaš. Normalno. Bane, tvoja lepa vest. A moja lepa vest je da će očigledno biti izbora i da će ovoga puta biti regularni, zato što će na njima moći da se glasa i sa dozvolom za jaja. Vaš egg permit koji izda institut za jaja, Toma Momirović, možete izvući u vaše opštini. Hoće neko da prska po jajima, da ne možeš 2 puta da glasaš? Da, pa tako se glasa, dođeš od prsne ovako. Onda lampicom proveri. Dozvolu, on ti isprska jaja. Lampicom proveri prvo da li si glasao. Fantazija da neko prska jaja. Ne u redu. Džane. Oj, Džane. Hvala, Vane. Krenuo je voditeljski raspašoj, znaš, ja sad razmišljam koliko je dobro, stigli smo do kraja, bez obzira na sve. Sad idemo rutinski. Doplivali smo dobro. Džane. Malo je poznato da je Falko tebi posvetio pesmu. Džane. I onda su menjali u Džine. Hvala, Vane, na prilici da kažem nešto. Hvala, Vane. Vane. Džane. Meni je lepa vest. Džane. Ali Džane. Ajde, Džane, ispuni. Meni je lepa vest, ovi videi što su izbacili studenti u blokadi FDU-a. Izbacili su Kameleon, ovi momci što su se infiltrirali u Ćaciland, izbacili su, do ove epizode, ne znam da su izbacili još neki 12. minut se zove video, fantastičan je o korišćenju topa tokom 15 minuta tišine. Izbacili su o prosvetarima. Kratki videe, tako da pogledajte. Kao Džane. To je naš kolega Đan. Moja lepa vest je što sam svoj deci koju sam krstio u poslednjih 20 godina, ima ih 11, pridodao i moje novo kumče Đaneta, koji se danas tako zove. No Đane, no party. No Đane, no party. I to je to. Šalim se, nemam lepu vest, ništa. Sve je bilo sranje ove nedelje. Ozbiljno. Iskoristit ću onda tvoju lepu vest da kažem nabavite. Nabavite vaš egg permit. Ostanite se nama i posle reklama. Zabavlja vas bend Ane Štajdoher, bez Ane Štajdoher i bez Demonja. A ne, tu je Demonja. Nesto Demonja.
Hvala svima što ste nas gledali. Nadam se da ste uživali u večerašnjoj epizodi. Ako niste, to je sigurno zbog vas. Znači da niste dovoljno pametni da dobaci. Šalim se, ako niste, sledeće subote nova vožnja, nova šansa. A pre toga u petak u 22:00. Ne zaboravite, braći i sestre, sami smo krivi za sve što nam se dešava.